Ukoliko i dalje budemo ignorisani od strane vlade, blokirat ćemo puteve institucije, najavili su sindikalni lideri pred radnicima u Subotici. Radnicima su predstavljeni razlozi zbog kojih su sindikalci napustili pregovore o novom tekstu zakona o radu, kao i njegove loše strane. Plate će svima u startu biti manje za 8-10%, a u narednoj godini, zahvaljujući i predlozima zakona o stečaju i privatizaciji, Srbija će ostati bez 50-100.000 radnih mesta. Prema njihovom mišljenju, ovaj zakon devalvira prava radnika, na šta oni neće pristati. I sigurno da ukoliko i dalje budemo ignorisani od strane vlade, mi se ozbiljno pripremamo da preduzmemo i neke radikalne proteste i proteste koji će značiti i blokadu i blokade mnogih puteva, mnogih institucija, a krajnji cilj će biti okupljanje u Beogradu ukoliko dođe do usvajanja ovakvog zakona koji po nama devalvira apsolutno prava radnika i nešto što ni mi, a sigurno ni naši zaposleni neće pristati. Kako je na preskonferenciji ocenio predsednik Saveza samostalnih sindikata Vojvodine Goran Milić, izmene i dopune postojećeg zakona u kojima se menja 220 od 270 članova ne predstavljaju izmenu, već donošenje potpuno novog zakona. Govoreći o tekstu predloženih izmena u odnosu na zarade, radno vreme i osnivanje agencija, Milić je ocenio da će sve te izmene ići na štetu radnika, da je u procesu pripreme zakona najbitnije ono što kažu Američka privredna komora i MMF, dok su sindikati marginalizovani. Neoliberalni koncept koji nam se nudi sad je nešto za čega Srbija nije spremna. Sindikalci najavljuju da će pripremiti svoj tekst zakona. To će biti ukupno peti predlog zakona, s obzirom da su se pregovori do sada vodili o četiri predloga, od čega su tri došla iz ministarstva, a jedan iz Unije poslodavaca Srbije.